Vai, pô. É, tu tá, tá. Está todo bem aqui, tá. Mas eu vou dar uma folha. E pra lá com o seu outro, vai, amor. Izuzetno na lepo. Izuzetno na lepo. Jako lepo, nema reči. Nema reči. Hoćemo li mi malo napraviti neki prodaj? Pravo, ovako, op! Da neki izađu malo iz kadra, da ih ne pohvatam. Ako je ovo, da se mi pravimo. Čekajte na primjenu profi fotografiju. To je lepa fotografija. Odličan. Evo, pokušavam da napravim baš lepe, jako lepe fotografije. Ja hvatam i planinu, znači hvatam i... To bih i ja da uhvatim i ovo, baš je interesantno. Evo, možete ovako. Ovaj kadar je recimo dobar. Ovako hvatate i onda... A gdje bi ja mogla da stavim u taj kadar, baš da mene uslikate pa da... s mog telefona. Pa. Čekajte, sad ću vam ja ovaj... Sad ću ja da izađem. Znamo moment. Ajde, sad ću vam ja jednu fotografiju lepo napraviti. Dajte mi telefon da vas... Dajte, hoćete, dajte ovaj, da vas, ćemo, stavit ćemo, panoramu ćemo da napravimo, samo vam je nešto, trebali se da uzmete za noć, samo vi napred. Snimam panoramu, a sad ću gospođu da isfotografišem, ajde ovako ćemo, recimo. Može. Čekajte, mada ste u kontrasvetlu ste, ajmo da vidimo, da li može, ne može, ajmo ovako. Ništa, u kontrasvetlu ste. Čekajte. Ajde polako. Čekaj, neka prođe čovjek. Ajmo sada polako. Napravit ćemo, bit će dobro. Dobro, dešava se.
Evo ovo je lepo. Pa jel imaš neko da prođe, ajde. Tako je, osmeh, to. Ovo je sve smešno. Mislim da je dobro, u kontrasvetlu ste bili, pet hvala. Fotografija, jedna će sigurno biti dobra. Dobro, hvala. Trebali ste možda za ovaj tamnije svetlo da uključite. Pa, kad je ovdje mračno. Jako lepa priroda i reči nema. Divni snimci. Za život. nisam uključio live. Ali nema veze. Kako ode sad dva? A gde mi sad uopšte idemo? Idemo, ja mislim. Pazite, opet kola. Samo da napravimo snimak, ali kako je lepo ovdje. Treba ste video da napravite snimak jedan, to je recimo uvek lepši. Ne mogu sebe da uslikam, to ja mogu da škljocam ovako. Ali da imam dokumentovano. Mislim, meni je fotografija knjiga, mislim. Pa je. Iz tog razloga. Lepo jeste. Malo je hladnjikavo. Pa dobro. Dobro. Ovo leti, božanstveno. Ovo je zapravo manastir pustinja, tako? Da. Manastir pustinja. I on je otprilike koliko star? Ako možda znate, pa čisto ja se za snimak. Misli da je ovo. Neki od podatak. Iz 12. veka. Iz 12. veka. Da. Pa dosta je preživeo. A možete vidjeti kako je tu priroda. A ovo gore što vidimo, kućicu, šta je to? A idemo gore sada. Uh-huh. Jako lepo. Kakav je. A vazduh je čist. Baš, što se kaže. A, dragi pratioci. Oh.